Dobroveče. Gledate finale TV Slagalice. Zvanično najbolji takmičari ovog 122. ciklusa su večeras sa nama u studiju. Naravno, imaće još jedan susret sutra uveče i tada ćemo znati ko je zaista najbolji takmičar ovoga ciklusa. A za tu titulu se bore Zoran Ivanović na poziciji plavog takmičara večeras sa nama. Dobroveče. Dobroveče. Dobrodošli u finale. Hvala. Kako će biti u finalu? Pa... Finale kao finale. Napeto? Napeto, neizvesno, do samog kraja. Mi se tome nadamo. Da. A kako je vama, to ne znamo. Da. Mnogo sreće, Zorane. Njegov protivnik Nemanja Mandić večeras na poziciji crvenog takmičara. Dobroveče, Nemanja. Dobroveče. Dobrodošli i vi u finale. Hvala. Jeste zadovoljni svojom igrom i nastupom celokupnim do sada? I više nego zadovoljan. Dobro, kako će biti u finalu, što vi kažete? Pa, sigurno, Zoran je iskusan protivnik, to će verovatno biti neizvesan meč. Nadam se da će... A i vi niste u finalu bez razloga, naravno. Nadam se. Mnogo sreće, Nemanja. Eto, videli ste naše finaliste, puni znanja, skromni. Idemo odmah na takmičarski deo, počinjemo slagalicu. Na potezu Zoran, dakle, on prvi bira slovo u slagalici, da vidimo koje su, izvolite. Stop. Stop. Slova su T, O. Stop. Stop. P, I. Stop. Stop. N, E. Stop. Stop. N, C. Stop. Stop. O, Z. Stop. Stop. R, E. Vreme. Vreme nam je isteklo. Da vidimo kako su se snašli naši finalisti. Zorane. Ajde, 9. Kažete vi, Nemanja, 7. Zorane, da vas čujemo. Poreznice. Poreznice, da. Je li tako? Koja je vaša? Cenzori. Prihvatamo vašu reč poreznice, da vidimo našu reč. Pretenciozno 12 slova. Idemo na drugi deo igre, na potezu ste vi, Nemanja. Izvolite da vidimo slova. Stop. Evo, Nemanjinih slova. Stop. D, A. Stop. E. Stop. S. Stop. P. Stop. I. Stop. T. Stop. V. Stop. R. Stop. E. Stop. A. Stop. D. Vreme. I vreme nam je isteklo. Nemanja? 9. A vi? 7 slova. Dobro da vas čujemo, Nemanja. Predstave. Predstave, vaša? Predati. Naša reč ovoga puta ima isto 12 slova i to je reč predsedavati. Ipak je ovo finale, nismo ni sumnjali da će posle prve igre biti izjednačeno. Idemo dalje. Idemo na moj broj, Zorane. Stop. Stop. Tražimo broj 582, možete stop. Koristiti brojeve 9, stop. 1, stop. 3, 1, stop. 20 stop. I 25. Vreme.
Vreme nam je isteklo. Imate li tačan rezultat, Zorane? 580. 580, što vi kažete, Nemanja? Pokušat ću 581. Izvolite. 20 puta otvorena zagrada, 25 plus 1 plus 3, zatvorena zagrada plus 1. Da vidimo. To je to, vamo 10 poena. Mi smo do tačnog broja došli na sledeći način. 25 puta u zagradi 20 plus 3 plus 9 i minus u zagradi 1 plus 1. Poeni svakako vama, a sada je vaš red da birate brojeve, Nemanja, da vidite. Stop. Stop. Tražimo broj 926. Stop. Možete se poslužiti brojevima 1, 2, 4, 8, 20 i 25. Vreme. Nemamo više vremena, a vaš rezultat je? 925. A vaš? 922. Zoran je prijavio 922, a Nemanja 925. Nemanja, izvolite. 25 puta, otvorena zagrada, 2 puta 8, plus 20, zatvorena zagrada. Dobro, to je to, je li tako? Da. Ne, to nije taj broj, nažalost. Zorane, da čujemo vas. Otvorena zagrada, 25 puta 4, puta otvorena nova zagrada, 8 plus 1, zatvorena oba dve zagrade, plus 20 plus 2. To je taj broj, vama 10 poena. Mi smo do tačnog broja došli na ovaj način. Otvorena jedna zagrada, 25 puta, otvorena druga zagrada, 20 manje 1, zatvorena zagrada, minus, u zagradi 8 plus 4, zatvorena druga zagrada, sve to puta 2. I posle druge igre rezultat izjednačen. Sledi igra korak po korak da vidimo da li će se desiti neka promena u rezultatu. Čitamo prvi korak za vas. Ima veze sa školom. Profesor. Ne, profesor. Već. Sistem. Ne, idemo dalje. Može se odnositi na namirnice. Torba. Ne, već. Život. Ne, evo treći korak. Može se odnositi na ekipu. Tim. Ne, Nemanja. Dalje. Evo četvrtog. Može da bude muzički. Izvolite. Tobogan. Ne. Sastav. Sastav, 17 poena za vas, Nemanja. Taj pojam smo tražili da otkrijemo poslednje korake. Može da bude hemijski. Jedan od sinonima je kompozicija, a drugi građa. Sastav, sve jasno. Idemo na vaš deo igre, može? Može. Evo prvog koraka. Prezime je bivšeg italijanskog fudbalera. Nemanja? Rossi. Ne. Maldini. Ne, idemo dalje. Ime je jedne književnice Nobelovke. Nemanja? Dalje. A vi? Dalje. Evo trećeg, bitan je pojam u svetu pozorišta. Izvolite. Dalje. A vi? Dalje. Evo narednog. Ime je jednog glumca iz Sopranovih. Izvolite. Gandolfini. Ne. Dalje. Idemo na naredni i više likove iz te serije. Izvolite. Toni. Toni, 11 poena za vas, odlično. Nemanja, da otkrijemo poslednja dva koraka, a oni glase. Može biti i Montana i Montano. Čuveni košarkaš je Kukoč. Dakle, Toni, da objasnimo. Korak broj 1, Luka Toni. Drugi korak, Toni Morrison. Treći korak, Toni je najvažnija američka pozorišna nagrada. Četvrti korak, Toni Sirico. Peti korak, glavni lik Toni Soprano, kao i Toni Blandetto, koga glumi Steve Buscemi. I došli smo do igre Skočku, da vidimo kako će se naše finalisti snaći. Zorane? 2 herca, 2 zvezde. Da vidimo.
Jedan pogođaj nije na mestu. Zvezda i tri skočka. Jedan pogođaj na mestu. Zvezda i tri karoa. Da vidimo. Dva pogođena. Zvezda, karo, pik-pik. Dva pogođena, jedan nije na mestu. Zvezda, tref, karo, tref. Svi su tu, nađite i mesto. Zvezda, tref, tref, karo. To je to. Poeni za vas, Zorane, u igri Skočko. I sada nam još ostaje u ovoj igri da Nemanja oproba svoju sreću. Izvolite, Nemanja. Skočko, skočko, tref, tref. Jedan pogođaj nije na mestu. Tref, tri pik. Ništa. Tri herca, skočko. Da vidimo. Dva pogođene nisu na mestu. Karo, karo, skočko, herc. Tri pogođena. Karo, zvezda, skočko, herc. Svi zvezda, su tu. Karo, skočko. Da vidimo da li je to naša prava kombinacija, koja naravno donosi poene, jeste odlično, Nemanja. Došli smo do igre spojnica i sada jedan zanimljiv zadatak za naše finaliste. Zorane, vi treba da spojite odevne predmete, dakle njihove nazive i njihov kratak opis. Krećemo, kimono. To je japanska nošnja. Kipa, jarmulka. To je zimska, ruska, zimska kapa. Ruska zimska kapa. Sari. Indijska nošnja, ženska. Peplus. To oreški veo i turban. Ušanka. Ruska zimska kapa. Montera. Toreadorska kapa. Tagelmust. E, to bi trebalo bude tu oreški veo i turban. Čador. To je jevrijska kapa. Hambok. Korejska nošnja. I čulo ili čuljo. Andska kapa. Da probate vi, Nemanja, kipa jarmulka. Jevrijska kapa. Peplos. Starogrška haljina. Čador. Iranski ženski grtač. Odlično, sve ste rešili. Svaka čast. Znači, sa garderobom, odnosno nošnjom se snalazite, da vidimo kako ćete se snaći sa kozmetikom. Vaš zadatak je da spojite kozmetičke kompanije i brendove i današnje države nastanka. Nemanja, može. L'Oreal. Francuska. Coppertone. SAD. Nivea. Nemačka. Oriflame. Švedska. Dalija. Slovenija. Subrina. Slovenija. Laš. Velika Britanija. Alkaloid. Severna Makedonija. Pino Silvestre. Italija. I Saponija. Srbija. Ne, dobro, još dve nespojene za vas, Zorane, Dalija. Srbija. I Saponija. Hrvatska. I sve ste rešili odlično. I došli smo do male provere znanja ovde kod nas u slagalici, dakle igra je ko zna zna, a ovo je prvo pitanje. Koliko karata dobija svaki igrač na deljenju u partiji preferansa? Šta kaže Zoran? 10. 10 je tačno. Idemo dalje. Koliko karata ima čisto zlato? Zorane? 24. Ovo je takođe tačno. Idemo na treće pitanje za večeras. Koji se bend u prevodu sa španskog Vukovi proslavio obradom pesme La Bamba? Zorane, bend se zove? Los Lobos. Odlično, poeni za vas i u trećem pitanju. Idemo dalje. Kojim turcizmom na slovo K se nazivala osoba koja je po znanju, posla i položaju bila između šegrta i majstora? To je? Kojundžija. Ne? Kalfa. Kalfa je tačno. Idemo na peto. Koja Poljakinja je retroaktivno dobila Nobelovu nagradu za književnost za 2018. godinu? Izvolite. Odrčuk. Kako? Odrčuk. Olga Tokarčuk. Spojilo vam se ime i prezime. Da. Idemo na naredno. Koji deo opštine Zemun se nalazi u prethodnom i najpoznatijem imenu najvećeg vojnog aerodroma u Srbiji?
Šta kaže Zoran? Pa to je Batajnica. Batajnica, a danas se ovaj aerodrom zvanično zove pukovnik pilot Milenko Pavlović. Idemo na sedmo. Koja reč od tri slova označava umetnički prikaz nagog ljudskog tela? Izvolite. Akt. Tako je, idemo dalje. Koji je petoslovni naziv filma Ademira Kenovića iz 1989. godine, čiji naslovni lik glumi Slobodan Ćustić? To je? Otac na službenom putu. Ne. Kuduz. Kuduz, pet slova. Idemo na deveto. Koji sveti apostol i evanđelist je prema verovanju napisao poglavlje Novog zaveta dela apostolska? To je bio Sveti Luka. Idemo na poslednje pitanje za večeras. Koji Kenijac je oktobra 2019. godine prvi u istoriji istrčao maraton za manje od 2 sata? Šta kaže Nemanja? Kipčoge. Tako je, Eliud Kipčoge. Došlo je do preokreta u rezultatu, a mi smo došli do poslednje igre. Dakle, došli smo do asocijacija, a počinjemo od vas, Zorane. G4. G4. Topčider. Kolona GB. Ne. Brdo, brdo. Ne, ne. G3. Sunce. Sunce, topčider. Zvezda. Zvezda. Konačno. Zrak. Ne. B4. B4. Firenca. Kolona B, Toskana. Ne. B3. Nunčake. Leonardo. Ne. B2. Antonioni. Dalje. A4. Bajfert. Konačno David. Jest. Odlično. Kolona A Đorđe, kolona B Michelangelo, kolona V Kralj, konačno rešenje David. Da objasnimo, kolona A umetnik Đorđe Andrejević Kun, Đorđe Petrović Karađorđe, kolona B pravo ime slikara Karavađa, bilo je Michelangelo Merisi, režiser Michelangelo Antonioni, nunčake su oružje ninja kornjače Michelangela. Kolona G poznati naučno-fantastični roman Aleksandra Beljajeva Zvezda Keci. Došli smo do konačnog rešenja. Poznati pevač Đorđe David, čuvena Michelangelova skulptura Davida, koji je bio biblijski kralj, a njegova zvezda se nalazi na današnjoj zastavi Izraela. Odlično, Nemanja. Nastavljamo dalje. Otvarate polje. A4. Veteran. A, rat. Rat, konačno. Svet. Ne, idemo dalje. G4. G4, Bisao. Kolona G, Gvineja. Gvineja, rat, konačno. Zaliv. Zaliv, odlično. Fantastični ste obojice. Rešenje kolone B, svinja, rešenje kolone V, Persija. Da objasnimo, kolonu G, Gvineja je bila nekadašnji britanski zlatnik. I konačno rešenje zaliv, zalivski rat sa kraja 20. veka, zaliv svinja kraj Kube, persijski i gvinejski zaliv. Naši finalisti su večeras pokazali da su s pravom ovde. Da vidimo rezultat. 144 poena za Zorana, 109 poena za Nemanju. Kakva je ovo emisija bila? Koliko preokreta? Kako ste zadovoljni? Pa, na kraju treba biti zadovoljan, ali ono što ja kažem, uvijek nema opuštenja. Nema opuštenja, u finalu ste, naravno. Odmorite se za sutra. Nemanja? Pa, eto, malo nedostatak koncentracije u drugoj igri i u ko zna zna, tako da sad ostaje da nadoknadimo ovako budemo. Bili ste fantastični u nekim igrama, ali moram da pitam, -5 poena u ko zna zna. Da, pa rezultat nedostatka koncentracije, kao i u drugoj igri, tako da nadam se da će to moći da nadoknadimo u drugoj partiji. Ja se nadam takođe, odmorite se lepo za sutra, Nemanja, vidimo se. Da. Dakle, videli ste, imamo fantastične finaliste. Šta će biti sutra i ko će biti proglašen za najboljeg takmičara 122. ciklusa saznaćemo sutra uveče. Ne propustite TV Slagalicu. Sve najbolje.